Ma ne paši nikom ništa, kako god, a da se svađaš ovdje svaki dan, da su, rekao bi... Je lafino. Rekao bi vidi budale, rekao bi. A što je lafinaš? Ma znam, Bog, otac, šta će biti drugo? Lafinaš ovdje. Kad mali čule porasne, ljubi ga majka, bit će kralj diskoteka. Čekaj, stari mali džogani. I šta sad da radi, velika panika me hvata, hladna znoj me obliva, ponovo ću i ponovo bit ću tata. A moja autobiografska pesma. Jel ti žao što si tako zao, za male pare ti ljubav dao i nisko pao, ba se zaprljo, prevarama se isprljo. Jel ti žao što si tako zao, za žao, kako žio, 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 žio. Žao. Žao, pa ja, me žao, šuštiš na žao. Žao mi je žao, i na žao, i na čo, gle, šuštiš, gle, ozbiljno, gle, žao, šo, čo, ne mogu da kažem. Ti ona, Alex, logoped, ti ne trebaš možda tako... Ne, ne treba na... Priča, da. Priča, raš, priča, pa da, pa zato i govorim, da. Možda ti ne trebaš, ali ona, Alex, logoped u hitnom. Ne, ne treba meni ne treba logoped, nego ne, vilica mi je napred ova gore, da. I gle, kad kažem, gle, š, ovdje mi uhvati jezik, razumeš, š, š, i zato mi šuškam. Da. Šuškam, šuškam. O, dobro, šta, simpatično je kad šuškaš. Jest. Taj, čekaj, neko, neki reč, recite mi neki reč na š ili... Šuštim. Šuštim. Da. Šuštim. Dobro. Šuškavac. Šuškavac. Kako? Šuškavac. Aj rec, aj rec, čizme u čizmenči bušama. Kako? Čizme u čizmenči bušama. Čizme u čizmenči bušama. Čizme u čim, kako? Čizme u čizmenči bušama. Čizme u čizmenči bušama. Ja to ne mogu izgovoriti. Čizme u čizmenči bušama. Čizme u čizmenči bušama. Nije tako. Mogu ni ja da izgovorim, a kamol ti da izgovoriš. Čizme. Čizme. U cimbe. Znači, čizme u čizmenči bušama, čizme u čizmenči bušama, čizme u čizmenči bušama. Tri puta. Čizme u čizmenči bušama, čizme u čizmenči, ne mogu da kažem. Jel ti žao što si tako zao? Jova. Žao mi je žao, i što si meni na put stao, i što si moju sreću krao, za uzvrat samo si mi suze dao, žao mi je žao. I što si meni na put stao, i što si moju sreću krao. Ova Monika koda se zabavljala sa ša 5 godina. Neka takav osjećaj imaš. Što? Zato što tako doživljava. Pa ne pevam pesma za ša ovo. Ne, ovako... To si bila tako, moraš pocrniti malo, a? Ovdje mi spala bala. Si bila tam ja, jesu? Da, puno. A Irma, ako ne, ako ne Irma, i ti zemi izno pušavaj me danas, i to top. Neću, ja ću da te zaštitim. Top, još ti, evo, uzmi, stani. Ja ću da te zaštitim. Kao što su mi napušavali knjige. Nisi ti mene poslušala, prešla vamo. Ko će da te napušava za špiću? Ne. Žao mi je žao. Što si me... Tam je mnogo omiljena pesma. Hoću još ona od Funky G. Ja volim. Od Anabela. O, Pali Anđeo. Od Funky G. Mnogo volim. Anabela je to. Anabela mnogo volim kad, ono, pesme. Rekao si kad... Ljuna moj čeganca. ...ti ljubio... ...i ostavio me... ...da preživim brodolom. I ovaj poziv tvoj... ...samo je navika. Zaboravi moj broj, kao što tvoj sam ja. Kako je bio? Soko sam prije. Refren, kako je na ta? I kažeš mi da te volim, da još me voliš kod prije. I kažeš mi da ti falim, a kasno je žao. A do ceci neku, ti u ceci. I kažeš mi da te volim, i da još te... Nije, i ja još te volim kod prije. I kažeš mi da ti falim, al' kasno je žalim za sve. Povuci ponudu sramnu i bar jednom odigraj fair. Znaj da sa mnom si prokockao sve, moj pali anđele. Razbio čašu sa majke.
I, a kakva je bila ona takva kao ti? Baš takvog sam ja čekala da zavrtim mutlo pod nogama i nimalo neću žaliti ako će zbog mene plakati i prokleto je sve što je od tebe. Imaš riječi najslađe, al fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim za tren da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe. Imaš riječi najslađe, al fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim za tren da se ne okrenem. A maskarada, cica? Živ se čovjek na sve navikne, a valjda ću ja, ako Bog da, ako Bog da. Da se pravim da me ne vređa, kad opsuješ me, da spasem bar to što spasti se da. Da te ne pitam s kim, svaku provodiš noć. I što ne spavamo kao pre, da ne pobedigne, pa da polupam sve, kad mi ujutro dođeš od nje. Dobrodošli drugovi na našu malu maskaradu, pozivnice imate najbolje. Brzaš mi, Monika, slušam te u pozadini. Tu gradu, šampanjaco, otvorite, otkačimo sve do daske i da se goli skinemo, ostaće nam naše maske. Kako ide ona pjesma od Cici? Čekaj, čekaj, iste nam je. Boje krv, boje kože, isti košmari. Ne smo rekli sudbini. Ja bi ga pratim te posle svega šta smo ja i ti, brat i sestra, svakako, kći i otac, nekako, muž i žena, nikako. Opet, ta-na-na-na-na-na. Brat i sestra, svakako, čiji otac nekako, muž i žena nikako. Kako je to pjesma? Sam ja bivše pjevala. Šta? Bivše momku pjevala. Ozbiljno. Da. E to mi je jedina mana kod...